Sve što napravimo u odbrambenoj industriji prodamo napred, rekao predsednik Vučić. Vučić Tači i Mogherini narednih dana u formatu dijaloga, najavio Dačić. Estonija preuzela predsedavanje Evropskom unijom. Srbija je ostvarila odlične ekonomske rezultate u prvih šest meseci ove godine i nadam se da ćemo do kraja godine preći rast od 3,2%, što je odlična osnova da sledeća godina bude još bolja i konačno pokažemo da rado možemo da stvorimo nešto više, izjavio danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić. On je prisustvovao o početku probne proizvodnje u fabrici streljačke municije Belom u Uzićima u opštini Požega i tom prilikom je rekao da sa posebnim ponosom može da se ukaže na činjenicu da smo završili sa 33,2 milijarde dinara suficita prvih šest meseci ove godine. Raduje me što smo otvorili ovu fabriku municije, ona je za građane Požega, ali za našu odbrambenu industriju, rekao je Vučić, i ukazao da je sve što se napravi u srpskoj odbrambenoj industriji unapred prodato. Predsednik je naveo da će se odbrambena industrija dalje širiti, da je tržište sve veće, ali potrebe naše vojske, da smo mi počeli da pratimo svetske tokove. Vučić je najavio i značajno veće plate u javnom sektoru, ali i penzije, a kako je rekao, ostaje jedino da se vidi koliko će to povećanje biti. Kada je reč o ceni malina, Vučić je rekao da država nema mogućnost da značajno utiče na hladnjačare oko cene maline, ističući da cena zavisi od hladnjačara i cena na tržištu, a ne od države. Predsednik Srbije izrazio je danas uverenje da požeška fabrika Budinka ima budućnost, istakao da je rađena na dovođenu investitora. On je rekao da je ranije razgovarao i da će razgovarati ponovo s ministrom poljoprivrede Branislavom Nedimovićem u ovoj firmi. Zajedno sa Vučićem fabriku su obišli ministar odbrane Aleksandar Vulin, ministar za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja Zoran Đorđević, kao i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković. Aleksandar Vulin, ministar odbrane, izjavio je da ne zna zbog kojih njegovih izjava bi Hrvati mogli da budu zabrinuti jer je došao na čelo svog resora. On je naveo da s njim još niko nije polemisao istinitosti onoga što je govorio. Ja nikada nisam rekao ni jednu jedinu laž, posebno vodeći računa da ne ugrozi naše međusobne odnose. Nisam pokušavao da izazovem polemiku. Uvek sam odgovarao i tako ću nadalje činiti, rekao je Vulin. Ministar je poručio da onaj ko ima problem s istinom nema problem s njim, već ima problem sa samim sobom. Predsednik Aleksandar Vučić, Hašim Tači i visoka predstavnica Evropske unije Federika Mogherini razgovaraće narednih dana o modalitetima u formatu dijaloga između Beograda i Prištine, izjavio je danas šef srpske diplomatije Ivica Dačić. O nastavku dijaloga će razgovarati predsednik Vučić i Tači zajedno sa Federiko Mogherini. U ovom trenutku sigurno će se sačekati formiranje vlade u Prištini kada je reč o dijalogu u najširem smislu, kazao je Dačić u Dubrovniku. On je naglasio da je dolaskom s predsednikom Vučićem u Dubrovnik na skup procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi pokazano da nam je stalo do dobrih odnosa sa Hrvatskom i da je važno definisati koja pitanja su stvar prošlosti, a kojim pitanjima treba da se bavimo sada i u budućnosti. Ideja Evropske unije je bensedin u odnosu na tenzije koje postoje na Zapadnom Balkanu i ne samo u Zapadnom Balkanu, već u celom regionu, izjavio Dačić u Dubrovniku. On je naglasio da je važno da postoji dijalog između učesnika ovog procesa zemalja u regionu, da se traži zajednički pogled na budućnost i da u svemu tom imamo u vidu da Unija jeste najpopularnija na Balkanu. U opštini Žagubica zabeležen je najmanji broj krivičnih i prekršenih dela, izjavio je danas potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, koji je posetio policijsku stanicu u tom mestu. Naveo je da će u narednom periodu pomoći tehničkom opremanju policije u tom kraju i u povećanju broja pripadnika MUP-a, kako bi, kako kaže, bezbednosna situacija bila još povoljnija. Na autoputu Beograd-Niš kod Jagodine danas izgoreo putnički autobus i nema povređenih, a u kolovoznoj traci prema Nišu bila je formirana kilometarska kolona vozila. Autobus se zapalio jutros na pravcu prema Nišu kod nadvožnjaka za selo Končarevo i potpuno je izgoreo. Na mjestu događaja bili su vatrogasci, policije, radnici preduzeća za puteve Srbije. Estonija, koja je danas preuzela predsedavanje Evropskim savjetom, kaže da se zalaže za proširenje Evropske unije. Uradit ćemo najbolje što možemo da tokom našeg predsedavanja načinimo konkretne korake napred, poručuju Stalinov i Ziri za Tanjom. Estonija je danas prvi put u svojoj istoriji preuzela rotirajuće šestomesečno predsedavanje Unijom. Iznoseći planove predsedavanja, premijer Estonije Juri Ratas kaže da će cilj njegove zemlje biti ujedinjenija, bezbednija i snažnija Evropska unija. Policija Little Rocka, glavnog grada Američke savezne države Arkansas, saopštila je da istražuje pucnjavu u noćnom klubu u kojoj je najmanje 17 ljudi ranjeno, prenosi AP. Policija je putem Twittera navela da se pucnjava desila rano jutros po lokalnom vremenu u noćnom klubu Power Lounge, nakon svađe koja je izbila tokom koncerta koji se tu održavao. Prema podacima policije, svih 17 osoba su žive, a jedna žrtava koja je prvobitno bila u kritičnom, sada je u stabilnom stanju. Navodi se da policija ne veruje da se radilo o aktivnom napadaču, niti o incidentu povezanom sa terorizmom. Snažno nevreme pogodilo je danas centralne delove Rusije, zbog čega je oko 230 naseljenih lokacija u centralnom federalnom distriktu ostalo bez struje od ranih jutarnjih časova, javlja TASS.
Nevreme je pogodilo regione Moskve, Vladimira, Kaluge, Rjazana i Tule, navodi Ruska novinska agencija. Više od 450 letova na moskovskim aerodromima je kasnilo, 41 je otkaza sa tri aerodroma u Moskvi, Domodedovo, Šeremetjevo i Vnukovo zbog loših vremenskih uslova. TAS navodi da je jučerašnja količina kiše koja je pala na Moskvu oborila dva prethodna rekorda, a Ruski centar za hidrometeorologiju i ekologiju saopštio da je tokom proteklog meseca na Moskvu pala najviše kiše od početka merenja. Ekstremno visoke temperature koje su danas dostizale do 40 stepeni mogle bi u popodnevnim časovima završiti nepogodama, pljuskovima i grmljavinama, moguće i grad. Ovaj scenarij pogodit će zapadne, centralne i južne krajeve, a nastavit će se i sutra. Pooštreni će biti predeli na krajnjem severu gde se očekuju duži periodi sunčanog vremena. U Srbiji će sutra jutarnja temperatura biti od 14 stepeni na severu do 20 na istoku, a najviša dnevna od 26 do 31 stepena. U Beogradu će jutarnja temperatura biti oko 18, a najviša dnevna oko 29 stepeni. Ove i ostale informacije potražite na našem sajtu bektvnews.com.